a mi smo tokom celog jutra pevušili stihove požuri, požuri, kako beše, da me ljubiš, sutra ćeš i ti da izgubiš. E, pa to je prva, smeje se ona već, hajde odmah da je vidimo. Da je vidimo, da je vidimo koliko je neprijatno kada budemo čitali ovaj sljedeću najavu. Upoznali smo je i zavoljeli kao članicu grupe Frajleja, proleće ove godine, proleća ove godine odlučila da karijeru nastavi sama. U Probudi se stiže prvim solo singlom Požuri, požuri, divna Marija Mirković ili Makica Loknica. Kako, ja bih tebe, Marija, predstavljao svima kao Makice. Ja se zalažem, spadam u grupu onih, ako bude nekada glasanje, da tvoje umetničko ime bude Makica. E, ima vas još dosta, ali meni je nekako, ono, Makica mi je interni nadimak koji me prijatelji znaju i ne znam, možda, ajde, nešto malo manje, manje više ljudi iz perioda Frajle, ali zapravo nisam se tako nikad javno predstavljala kao Makica. Ja to bi bila kao to Makica, mi je kao nekako klinački, opet nemam kao 15 godina, ipak sam ozbiljna žena, još malo. Tako da sam ostavila, na kraju smo stavili samo kao Marija. E kao, wow, kao super, kao to je to. Pa nek ide tako. Nek ide. Pa ćemo lako od Marija da postanemo i Makice i Maki i sve ostalo. Postaće to sve kako treba, ja da ti kažem ovaj, odmah. Gde se nalaziš ovog jutra, odakle nam se javljaš? Divan plafon, ovaj, kako se zove, aerodroma u Zagrebu. Sad kako, gde ide? Ti se uputala u Crnu Goru, je li tako? Da, ja sam se uputila u Crnu Goru i onda kada ste u Zagrebu, najbolji način da se stignem do Crne Gore, da se leti do Dubrovnika i onda samo tu za pola sata se u Crnoj Gori. I pričat ćemo mi o tvom ritmu života koji zaista, ja ne znam, ovaj, kako ti uspevaš sve da izdržiš, ali hajde da krećemo, da krenemo mi sa singlom Požuri, požuri. To je tvoj prvi zapravo samostalni singl nakon što si napustila Frajle ove godine. Kakav je osjećaj bio u tom trenutku kada ste puštali numeru Požuri, požuri u etare na YouTube? Pa, jednostavno, ta pesma onako ima mi neku posebnu emociju. Ja sam baš pre nego što smo izbacili pesmu rekla, ja kažem, sad izlazi pesma. Pesma je tako i tako je produkcijski, da ili će ljudi u potpunosti da odlepe za njom, kao bit će im super, ili će biti ono kao, šta sad ova izmišlja, znaš, čemu ova patetika i tako dalje. I onda sam baš bila onako kao, nisam sigurna, ali znaš, ne vidio ne tekstove, tipa njeni tekste, pokaži mi gde Dunav ljubi nebo, da ne pričamo o drugim nekim tekstovima. I stvarno je ovaj vrhunski autor. I sad, nas jako lepo sarađujem, jako brzo sarađujem. Ja njoj pošaljem muziku, ona završi tekst vrlo brzo, ili ona meni tekst, ja muziku. Ovaj, ili kada ja nešto napišem, ona nešto ispravlja ako misli da ima potrebe. I tako, tako da je, oj, odlično je, nema sujeta ako nešto treba, nekom nešto se ne sviđa, tako dalje, tu je, tu se sve se ispravlja, niko se ne ljuti, to je to. E, odlično, ovako je, super je osoba. E, pa to je divno čuti. Sada rekla si, kaže, teška je ovo godina, Alka ti rekla, teška je ovo godina bila i za tebe, pa sad kakva da. Je godina kada u ovoj 2021. si napustila nešto na čemu si radila 12 godina? Pa eto, baš takva teška. Koliko je zapravo hrabrosti, ono... Marija, koliko je hrabrosti bilo potrebno da kreneš nešto od nule? Sad, mi smo se našalili na početku, ali sad šalu na stranu. Ti bukvalno krećeš sad od nule. Pa da, od nula subscribera, sad rečnikom nove generacije, od nula subscribera krećeš. Što bi Jelena Rozga rekla kad je napustila grupu magazin i došla samo ko bi bilo 40-ak ljudi. Kao prvi njen nastup, nešto tako je bilo. Ove, tako i ako krećem, imam ono 3 subscribera, sad smo stigli do 113, nećemo da se žalimo. Pa ja mislim da je to stvar unutrašnje odluke, zapravo koliko čovek nešto može, ne može, koliko može sebe da dao nešto. Mislim da treba hrabrosti zato što ako čovjek osjeća da više negde ne treba da bude ili da treba nešto drugo da radi, da ne optereće, ne zamara druge ljude konstantnim izjavama kako bi nešto da promeni, nego dođe i promeni to. Naravno, to su neke šokantne odluke, ali s druge strane, mislim da je to najispravnije u životu. Nikog ne treba ono opterećivati i maltretirati svojim ličnim frustracijama zato što si možda nezadovoljan nečim, svojim životom, svojim okruženjem, bilo čime, nego jednostavno to promeniš. Sad, naravno, da poslovno gledano, to je dosta teška odluka jer zapravo i jeste to 12 godina ovaj, rada, ulaganja, ljubavi, koncerata, svega, na kraju dana gradnje imena, ne mog ličnog, nego samo imena Frajle. I ovaj, mislim da je to, odluka je takva sad, neko bi rekao da je hrabra, neko bi rekao da je nisi normalna,
Idemo. E, pa to sam hteo da te pitam sada. Obično kada svako od nas napravi te neke bitne, velike promene, kada okrene leđa jednom poslu, krene u drugi posao, sačekaju oni komentari, pa da li si se pokajala, šta misliš, žele da što bila pametna odluka, i verujem da su i tebe pitali, pa Marija, da li si se ipak pokajala? I šta imaš li spreman odgovor na to pitanje? Nisam radila sa PR-om oko odgovora na tom, za to pitanje. Kao, propustili smo da šalim se, da li sam se pa nisam, nikad se ne krenem za svoje odluke. Mislim, to je neka zajednička usložena odluka. Mi smo i ranije pričali o tome da nam treba mali break, to je jako puno godina zajedničkog rada, zajedništva, zajedničkog stvaranja, da zapravo s kim god asi, ono kao decu, da imaš 12 godina, svakog dana sa njim je dočekao da ih pošlješ u neku ekskurziju, neku školu van, samo da malo se, da se malo odmorite jedno od drugih. Tako da, mislim da je ovo, s obzirom da je muzika u pitanju, mislim da je to nekako normalno, nije nevazno što je ženski bend, da nekako dolazi do toga da ljudi hoće možda nešto drugo da stvaraju, da neko ima neke druge ideje. Ja mislim da čim kreću tako malo putevi da se razilaze u smislu ideja, bilo kojih, bilo da li neki poslovni, šta ko misli, da li muzički, mislim da kad kreće to razilaženje, da ljudi treba da se zapravo razviđu. Da se razviđu, ne bi dolazilo do nekih svađa, nekih teških reči i tako dalje. Tako da nisam se pokrivala s te strane, apsolutno. I hajde da mi gledamo u budućnost, da ti sada objasniš nama kako izgleda tvoj život. Iz Zagreba letiš do Dubrovnika jer zapravo ideš u Crnu Goru. Ono što sam ja uspeo da ispratim, ti si tokom celog leta nastupala sa grupom Kambi, ukoliko ne grešim. Sad, kako je bilo to tvoje leto? Verujem da nije bilo samo 40 ljudi u publici, možda i jeste, recimo. Pa pazi, tako nije, je bilo nije. I Rozgi posle magazina, pa vidi gdje je sad Rozgi. Kao 40, ja sam sad lupila, kao 40 ljudi. Ne, sjećam se te priče, tačno. Ne, bilo je zato što sam se nakačila zapravo Kambiju, da sam ja sama možda bi bilo, vidjet ćemo zapravo večera sa Herceg Novom koliko bude, ali imam sreće, pošto su mere takve da može samo do 50 ljudi, a će reći ljudi, više ljudi nije moglo ni da stane. Ne, ti kažeš, klub je bio dupke pun. To se tim instrumentima, to mi je onako odlično. Na nama se sviđa i mi ćemo da reći tako, s tim prvim palcem na gore, nama je odlično ovo, požuri, požuri. Like, share, subscribe, Marija, jednostavno, samo Marija na YouTube-u, draga, Maro, hvala ti najlepše što si razgovarala za Probudi se. Jedan hvala tebi, te Danilo. Uživo u našem... Hvala tebi, eto večeras, tako ako nas gledaju, gledaju. Ako biti u Herceg Novom, da dođu u Porto Novu, Porto Novi, da, Kofein, kod naše drage Marijane Zlopeše, tako da malo ćemo da sviramo, da pevamo, u stvari zapravo kao neka vrsta klubske promocije i pesme, a sljedeća četvrtka će isto klubska promocija biti u klubu Velvet, gde nastupa Milena Vasić i gde ću ja sa njom isto malo da sprovodim pesmu, tako da sad lagano smo u tom nekom klubskom raspoloženju. E, pa odlično, znači svi oni koji nas gledaju ovog svaka čast, ja znam gde će budem sljedećeg četvrtka, svi oni koji nas gledaju ovog jutra iz Crne Gore, Porto Novi, Herceg Novi, sljedeći četvrtak Velvet u Beogradu. Hvala ti, mnogo sreće i uspeha i čujemo se mi, vidimo i pratimo sve što radiš. Hvala tebi i pozdrav cijeloj ekipi. Hvala. Srećan put, bila je ovo sjajna Marija Mirković, poslušajte zaista Požuri, Požuri.